Ćao svima! I današnji video će biti nešto što ste mi tražili dugo. U pitanju je kako sam oporavila svoju kosu, moja kompletna nega, šta ja radim, uključujući i to gde se farbam i gde stavljam na dogradnju, ali o tome ću doći na kraju videa. Ja sam čekala da mi dođe maska za kosu koju sam naručila, međutim nije došla, vratila se nazad jer nikog nije bilo kući da primi paket, tako da ću morati ovaj video bez maske, ali ću pričati o njoj i ostavit ću vam link dole. Tako da, hajde da počnemo. Definitivno prva stvar o kojoj ću ja da pričam jeste dva šampona, odnosno šampon za kosu koji ja koristim. Dakle, prvo i drugo pranje. Prvo pranje je u pitanju Man and Tail šampu, dakle ovo je konjski šampon za brži rast kose. Ovako nešto slično imate da kupite u Liliju, mislim da se baš zove konjski šampon, koristila sam ga. Međutim, meni je iskreno ovaj bolji, ali ako ne možete da dođete do ovog, i ona je sasvim dobar. Dakle, od ovog šampona kosa brže raste. Ovaj je Deep Moisturizing, ja sam isprobala i onaj običan, svi su odlični, smaltene su isti, nije neka velika razlika. Ja sam ovo počela da koristim prošle godine u junu. Drugarica mi ga je preporučila, kupila sam ga momentalno, ono veliko pakovanje, i od tada nisam prestala da ga koristim. Ima i ovdje u Belgiji da se kupi u Urban Outfitters radnjama. Ako budem pronašla link da može se poruči za Srbiju, ostavit ću ga dole. Ali eto, dakle, ovo je šampon koji ja smatram meni mnogo pomogao i smatram da je moja kosa jako porasla od njega i jako sam zadovoljna. Dakle, ovo je stvar koju ja koristim kao prvo pranje. Zatim za drugo pranje, isto od juna prošle godine, koristim L'Oreal Silver šampon koji izgleda ovako. Dakle, ovaj šampon je, ne znam da li možete da vidite po ovome, ali on je kompletno ljubičast i sa ovim morate da budete jako pažljivi. Ali šta ovo meni radi? Dakle, ovo meni ubije žutilo na kosi i apsolutno nema nikakve potrebe da se farbam više nego što je to potrebno. I, dakle, to jednostavno žutilo, vidite kako meni kosa nekako više vuče na belo-sivo, dakle nije ona bela, ali vuče na belo-sivo. I to je sve zbog ovog šampona. Naravno, moja kosa je ispod tretirana blanšem, ali ovo prosto ubija to žutilo koje se vremenom stvori. Ja ovo kupujem u prodavnici ovde za kosu, međutim u Srbiji ga imaju skoro svi L'Orealovi saloni. Košta nekih, manja bočica je nekih 10, 12, 13 eura otprilike, ova veća je oko 20. Ali s ovim morate biti jako pažljivi. Ja ovo koristim svako pranje, dakle drugi turnus. Međutim, videla sam, moja kosa super reaguje na njega, dakle ne bude zelena, ne bude, ako ga koristim oba pranja i ako ga koristim oba pranja, recimo 3-4 pranja za redom, postaće malo sivlja, ali u principu moja kosa je super od njega. Drugarica moja je oprala sa njim i nekako je onako postalo pri korenu ljubičasto, pa je čak malo i počelo da vuče na neku zelenu. Dakle, morate da budete jako pažljivi. Operite jednom sa njim da vidite šta će da se dogodi. Ispira se, dakle, ako se nešto desi, samo 2 puta operete običnim šamponom i sve će da se ispere, dakle nije nešto trajno. Ali, eto, za sve plavuše koje žele malo belju boju kose, toplo preporučujem ovaj šampon. Ja nisam sigurna koliko ga je ona stavila i šta je uradila, pa je se to tako desilo, ali eto, ja ga koristim kao drugi šampon i ja sam lično prezadovoljna, kao što vidite, moja kosa je u fenomenalnoj boji. Ovo što radim malo isušuje kosu, dakle ako ne želite da ga koristite svako pranje, ne morate, i obavezno jako pakujte kosu. Sada, stvar kako sam ja oporavila svoju kosu, caka je cijela bila u pakovanju. Mnogi su me pitali, s obzirom da je Aussie 3 Minute Miracle konačno došao u Srbiju, i mnogi su me pitali da li ga i dalje koristim, da li je i dalje dobar, da li i dalje mislim da je dobar. Meni to pakovanje oporavilo kosu i večno ću mu biti zahvalna. Ono što je dobra stvar je što je jako velika bočica i što košta poprilično malo. Ja nisam sigurna koja je cena u Srbiji, ali ja znam da sam ga tada nešto plaćala 6 eura, na primjer, za tu veću, mislim, ona je dosta velika, onako u tubije. I ono što sam ja radila jako dugo jeste da sam prala kosu ujutru, a pre svakog
istina. Pre svakog pranja uveče na suvu kosu, dakle na ovakvu kosu, uzmem masku, ceo donji deo kose natopim sa njom, dignem je u visoku punđu i legnem da spavam. I dakle ostavim ga sigurno 8 do 9 sati na glavi, ujutru to sve isperem, operem kosu sa prvim šamponom, tad nisam koristila ovaj, operem kosu sa 2 šampona i stavim masku koju držim jedno 3-4-5 minuta, zavisi šta još radim u kadi. I nakon toga isperem. Dakle, to sam radila pre svakog pranja i to je maksimalno pomoglo mojoj kosi. A onda sam otkrila pakovanje o kom sam pričala u dosta favorites videa i spominjala sam ga u, ja se izvinjavam, spominjala sam ga u Empties, poslednjem videu koji sam snimala. I to je Oatmeal and Honey Bed Head pakovanje. Ostavit ću vam sliku ovdje da vidite. Ima da se kupi u Srbiji, ostavit ću link za sajt. Ovo pakovanje je nešto najbolje na svijetu. Ja više nemam potrebe da pakujem kosu noću, jednostavno kosa mi se dosta oporavila i nemam potrebe to da radim. Dakle, jedina stvar koju ja sada radim jeste kada operem sa ova 2 šampona, stavim pakovanje, pustim da odstoji jedno tako 3-4-5 minuta, isperem, meni kosa bude toliko mekana od njega, jako se sija, ali ja ni od jednog pakovanja kosa mi nije bila mekša, iskreno. Tako da ako imate, ona je baš za oštećenu kosu i ako imate problem sa time, obavezno ga probajte, ali nije on, to je pakovanje od 500 ml i nije ono toliko skupo, ali ako ćete da pakujete noću, ja vam iskreno savjetujem da idete sa Aussie 3 Minute Miracle, fenomenalno je. I dakle, to su te neke ajde da kažem, osnovne stvari koje ja koristim i koje sam ja radila. Dakle, ako vam je kosa oštećena, moja kosa je bila stvarno jeziva. Ja ću sad da vam ispričam šta se desilo s mojom kosom, nikada mi nećete verovati. Ali, dakle, ja sam imala otprilike ovu boju kose, s tim što je moja kosa prirodna bila otprilike do ovde dužina. I ja sam se godinama blajhala, rešila sam da želim da mi gornji deo kose bude malo tamniji i ja sam samo taj deo ofarbala u nešto tamnije plavo i onda sam pustila da raste. I ja sam dole imala tu moju divnu kosu belu koja je bila izblanširana godinama i samo sam gore puštala izrastak i farbala ga u neku pepeljastiju smeđu. I jedan dan sam se ja probudila potpuno luda i ono što sam ja želela jeste da dobijem neku svetlu smeđu boju sa belim pramenovima. Odnosno, ja sam došla kod frizerke i rekla ostavi, izvuci na kapu moje bele pramenove, da mi oni ostanu pri ovom ovde delu, a ovo ostalo mi ofarbaju tu neku svetlu smeđu boju. Ja nažalost nemam sliku, ali ona je mene ofarbala totalno u tamno brown. To se dešavalo pre 3 godine, ja mislim, malo više. 3,5, na primer. Ona je mene ofarbala u totalno tamno brown i ostavila mi ovako jedan beli pramen, ali ne preterujem. I ja sam se probudila ujutru, kad sam skapirala šta sam uradila, bila sam očajna. Otišla sam kod drugog frizera da mi sa skidačem farbe skida tu boju. Meni je kosa nakon toga otišla na riđe, pri tome ja uopšte nemam crveni pigment, ali je valjda sa tim skidačem i sa tom brown farbom se desio neki totalni kuršlus. Naravno, bila je svetlija nego što je bila, ali katastrofa, dakle neki potpuno onako naranđasto riđi pigment, jezivo. Meni je dugo trebalo da izvučem kosu, da se vratim na plavo, to je stvarno bila katastrofa. I ono što se desilo tada jeste da se od svih tih skidača, od svih tih silnih farbanja, meni kosa potpuno iskidala. Pozadi, ovaj deo ovde koji pada, je meni bio, ali ne preterujem, bio je ovako do ovde. I ceo taj deo je bio ućepan, da ja nisam mogla sama da operem kosu, jer je moralo da se jako isfenira da bi to leglo i palo. Moja cijela kosa je bila iskidana u repovima, u fronclama, ovaj deo je bio bukvalno, evo, ako i do ovde. I ono što se na kraju desilo jeste, ja svoju kosu maltene nisam ni viđala samu, jer sam non stop nosila klipse. I ja odem kod frizera, ona mi isfenira me, stavim mi klipse, ja gledam u telefonu, što nisam gledala svoju kosu kako izgleda prirodno, i onda su sve stavim klipse i kao meni je to bilo to. Jedan dan, da, ja kući inače nikad nisam skidala klipse kad sam spavala, i jedan dan sam ja skapirala da je meni kosa, znači ako mi je jedna strana bila do ovde, druga strana mi je bila do ovde. Ali ja stvarno ne preterujem.
i onda je ona mene ošišala na tu istu dužinu i tu je počeo taj moj proces oporavljanja kose. Dakle, tu sam shvatila da je vrag odneo šalu i meni je stvarno u tom momentu delovalo kao da ja nikada neću oporaviti kosu, kao da je to prestrašno i stvarno je tako izgledalo. I nigde nisam išla bez klipsi, grozno. I onda sam to leto prvi put stavila na dogradnju i to su bili mikroringovi, u stvari, da li se to zvalo? Ne, to se zvalo mikrolup. I to je meni ispadalo kao blesavo. Da li je moja kosa bila jednostavno u takvom stanju? Da li ti lupovi nisu bili dobri? Ali to je bukvalno meni na dnevnoj bazi ispadalo. To je jako je slično ovome. Dakle, slična je stvar, ali jednostavno meni ovo stoji na glavi, ne pomera se, a to mi je ispadalo svaki dan po 5 pramena. I ništa, to se tu završilo, ja sam krenula da oporavljam kosu kako sam znala i umela, pakovala je, moju sam se trudila da ne uvijam, dakle uvijala sam samo klipse ili na dogradnju i onda mi je ceo ovaj deo bude onako prava, onda mi kao dole budu neke lokne, meni je kosa stvarno izgledala jezivo. Ja sad kad gledam te vlogove, klipove, ja sam šokirana sama sobom, ali bože moj, bitno da sam je oporavila. Dakle, to su stvari koje sam ja radila. Takođe, stvar koja smatram da mi je jako pomogla i koju i dan danas koristim jeste It's a 10 Miracle Leave-In product. Dakle, izgleda ovako. Ovo je moja druga ili treća bočica. Ja se izvinjam, žena mi je gore što čisti. Ovo je moja druga ili treća bočica već sada. Nažalost, ovoga nema u Srbiji, ali ima nešto jako, jako slično. U pitanju je, čini mi se, Revlonov proizvod. Isto kao 10 stvari u jednoj, crvena je bočica. Ostavit ću link dole za nju, dakle, pisat će Revlon, iako možda nije Revlon, saznaćemo. Ima crvena i bela, meni je iskreno crvena bolja. Stvar koja i sa jednim i sa drugim proizvodom mora da se radi, ako ga direktno prskate na kosu, kosa će vam, kad se isvenira, biti jako ružno, onako delovaće prljavo i masno. I ono što ja uradim jeste i jedan i drugi, dakle taj crveni sam davno koristila, ali znam da mi je bio jako, jako dobar. Ali ja ovo, dakle, stavim na ruku, dosta pumpica, dakle ne jednu, dve, jedno, 5, 6, 7, 8. Utrljam i, dakle, ja stavim od korena, bukvalno krenem i krenem da utrljavam. Dakle, najviše se fokusiram na moju kosu, ali stavim i dole zato što, iako sam sa nadogradnjom, ima i moja kosa dole. Dakle, jednostavno razvučem po cijeloj kosi i ovo je stvar koja se ne ispira i jedna i druga. Mislim da taj crveni proizvod Revlonov košta oko 1000 i nešto dinara. Ovaj je skuplji, ovaj je, ja mislim, oko 20 eura, ovaj manji, a veći je oko 40 otprilike, ali pogledat ću da li ima link za ovo negde. I, dakle, te dve stvari, odnosno ova konkretno, je meni jako, jako pomogla. Mislim da je za negu ovo broj 1. Takođe, stvar koju, ovo mi je druga bočica, ali ovo ne koristim nakon svakog pranja. Ovo koristim otprilike jednom nedeljno. U pitanju je Kerastase Serum Therapist. Dakle, izgleda ovako, kao dvofazno je, dakle kada ga ima dve tubice ovde i kada ga špricnete, izađe dve boje, izađe providno i belo. I ovo nekako dosta popuni vlas, dakle dlaku popuni, nekako osjeća se kosa punije kada se osuši. I ne koristim ga prosto nakon svakog pranja jer mi nije potrebno i nekako osjećam kao da mi je kosa malo teža i masnija, ja to ne volim, tako da koristim ga kad, eto, prosto kad smatram da mi je potrebnije. Ali jako, jako dobar proizvod. Kerastase je inače dosta skuplji brend za kosu i neke stvari su dobre, neke stvari nisu dobre. Ja lično ne volim njihova pakovanja jer je jako mala bočica i ja to potrošim za 2 do 3 pranja i smatram da je bacanje para. Tako da što se tiče njihovih pakovanja, to što su skupa ne znači i da ne postoji nešto bolje na tržištu, ali ova stvar i takođe krema koju ja ovde nemam, ali u pitanju je kao zlatna krema, nju isto ponekad koristim, ali nemam je ovde sa sobom, dakle nije mi primarni proizvod, ovo mi je najomiljenija stvar. Zatim imam 2 ulja. Jedno ulje stavljam na mokru kosu, drugo ulje stavljam na suvu kosu. Na mokru kosu stavljam, sad, svi su me ispravljali u prošlom videu, dakle da li se kaže Ouai, Jouai, Ouai, ne znam, svi ga izgovaraju drugačije i ja ne mogu da se mešam u to. Ali u pitanju je Capillary Hair Oil.
jako dobra stvar. Dakle, iskreno miris mi se ne dopada, ali ja 1-2 pumpice stavim na mokru kosu, dakle, nakon ovoga stavim ulje i, dakle, razvučem ga, ništa nešto specijalno, ne vuče kosu na dole, dakle nije teško, a mislim da uradi jako, jako dobru stvar. Kaže seal split ends, dakle ako imate iskrzane krajeve nekako ih popuni, za mekani i za jako sjajni efekat. Tako da jako dobro ulje, ostavit ću link, može se naruči, ja mislim, na Net-a-Porteru i košta oko 20 eura, dakle za Srbiju ne plaćate carinu ako je 20 eura. I ulje koje ja stavljam na suvu kosu nakon što je uvijem jeste ovo Bumble & Bumble Invisible Oil. Dakle, jako dobra stvar, jako dobro ulje, ovo mi je već druga bočica, a verujte mi da ga jako malo stavljam, dakle bukvalno stavim 1 pumpicu kada uvijem kosu i dakle stavim ulje i onda je raščešljam. Tako da ovo je dobro za mekanost, da bude onako svilena, defrizz, da može da se raščešlja dobro, takođe je kao zaštita za toplotu i eto. Dakle, to su 2 ulja koja ja koristim i koja su po meni najbolja. To je to što se tiče nege i proizvoda. Ja ovdje imam još jedan proizvod koji nije za negu, ali ga ja koristim svako drugo, treće pranje. U pitanju je John Frieda Sheer Blonde Go Blonder spray. Dakle, ovo je spray koji ja našpricam nakon svega. I dakle, toga našpricam otprilike na ovaj ovde moj deo. Ja imam utisak da bi ovo još bolje radilo na prirodnim plavušama koji imaju onu onako prljavo plavu boju, onu onako tamno plavu, onu lepu boju. Mislim da bi na njima ovo bilo najbolje. Dakle, moja kosa je dosta svetla, mislim da ne može da se izvuče svetlije od ovoga, a iskreno ne želim, tako da ga ne koristim svaki dan, ali eto, za te neke prirodne plavuše koje bi malo svetliju boju, a ne žele da se farbaju, mislim da je ovo odlična opcija. Jako bitna stvar kod nege kose i stvar koja je meni dosta odmogla, jeste, mislim, nije mi odmogla u smislu dobar Figaro je najbolja stvar. Dakle, ja kosu ne peglam, moja kosa je prirodno ravna i ja peglu ne koristim, ali Figaro koristim nakon svakog pranja jer volim kad mi je kosa uvijena, ne volim kad mi je kosa ravna. Međutim, jako bitna stvar je da je Figaro kvalitetan i dobar. Iskreno ću vam reći, ja sam kupila jedan Figaro u Aleksandru, mislim da je bio divin i bila je kao kupa koja je bila metalna, dakle ovaj deo je bio srebrni, a ne crni. Meni je taj Figaro jako uništio kosu, dakle taj deo pozadi, taj pramen koji mi je bio toliko kratak je bilo od tog Figara, dakle pri tome nisam ga držala sad nešto predugo. I problem koji ja imam sa mnogim Figarima jeste taj što uvijem kosu i nakon pola sata mi samo padne. Moja kosa inače nije takva i kada ga uvijem sa jednim od ova 2 Figara, stoji mi do sledećeg pranja. Dakle, ovo je 3. dan kose, dakle večeras treba da je perem. Ova kosa je bila dakle, jedan dan je bila potpuno kovrđava i ravna. Drugi dan sam je već stavila u niski rep jer sam po kući bila, nešto mi je smetala kosa. Sinoć sam spavala sa punđom na vrh glave. Dakle, ništa nisam uradila, samo sam raščešljala i kao što vidite ja i dalje imam te blage talase. Ja inače ne volim one one sitne lokne, ja se izvinjavam. I ovo je nešto što ja uglavnom imam, možda mi je ovaj deo malo napred uvijeniji. Ali zašto pričam o Figaru ovoliko? Zato što je jako, jako bitno da uložite u dobar Figaro. Po Srbiji šta sam ja probala, iskreno meni se ništa nije svidjelo, ništa mi nije dobro uvilo kosu, sve to moram previše da držim, onda naravno ona previše gori. Ja iskreno sa, evo, ova 2 Figara, jedan je Bellami, drugi je Numi, dakle ovo su 2 različite ova kruga, na ovom mogu da se menjaju, na ovom ne mogu, ali ja sa ova 2, konkretno na mojoj kosi, pošto mi je nadogradnju ću da uvijam i ne zanima me, ali na mojoj kosi, dakle, ja bukvalno držim 2 sekunde i ono mi uvije, dakle, vi znate kako moja kosa uglavnom izgleda i koliko je kovrđava, dakle, ovo je, mislim, kako je uvijena, ovo je poprilično ravno za mene, ali sam ju sad stvarno mnogo raščešljala.
Dakle, bukvalno držim 2 do 3 sekunde i to je dovoljno da se napravi taj prelom savršeni. Ono što ja radim i što smatram da je jako, jako bitno, ja ne ubijam krajeve. Dakle, evo da uzmemo ovaj, da vam pokažem kako otprilike izgleda. Dakle, pramen bude otprilike ove debljine i ono što ja uradim, evo, dakle, ovaj deo ceo meni bude bez toplote, dakle, krajeve ne tretiram i mislim da mi je to isto jako, jako pomoglo u oporavku. Dakle, ova je Numi, ja ne znam koja je ova veličina, ali ova je Bellamy. Za oba ću ostaviti linkove dole. Oba postoje sa European pluginom, dakle, zato što su obe firme američke, ali oba možete da kupite sa evropskim pluginom i mislim da je to mnogo bolje zbog struje nego da uzimate sa američkim pa da se prešaltavate na našu struju. Najbitnija stvar od svega ovoga, Figaro, maska i ovo. Dakle, mislim da je to najviše pomoglo u mom oporavljanju. Znam da će mi mnogi pitati za četku koju koristim, iskreno ne smatram da je to nešto sad prebitno i da bilo koja četka može da radi svoj posao, ali ja najviše u poslednje vrijeme koristim ovu wet brush koja izgleda ovako. Eto, toliko je koristim da sam i izgorela sa fenom, dakle sve su se ove plastične ulubile, ali nema veze. Dakle, to je četka koju ja koristim. Ja takođe kad sušim kosu prođem četkom za feniranje, prođem po kosi, dakle nemam potrebu da je pegla, moja kosa je prirodno ravna, ja volim uvijenu, naravno to sve uvek ide suprotno, ali eto, dakle to su te neke stvari koje koristim. Takođe stvar koju sam koristila ranije pa sam prestala i sad sam počela ponovo da koristim, u pitanju je Sugar Bear Hair vitamini. Dakle, ovo je trenutno sponzorisan, dakle ne za video konkretno, ali za moj Instagram, ali sam ja svoje prve 2 bočice kupila sama i platila, žela sam da vidim šta je to i da li je to dobro i koristila sam ih, dakle 1-2 meseca sam koristila i videla sam napredak, ali ja nisam nekako navikla da uzimam vitamine, pa ja prosto zaboravim na to i sad sam počela ponovo da ih koristim, tako da se nadam da će moja kosa još da poraste. A sada onaj bitni deo, dakle u pitanju je nadogradnja i u pitanju je farbanje. Što se farbanja tiče, ja sam prošla sito i rešeto, išla sam kod raznoraznih frizera, što u Beogradu, što u Americi. Moja Karašel koja je iz LA-a je meni fenomenalnu boju napravila i uvek ću da idem kod nje kad odem u Ameriku da me ofarba jer je fenomenalan frizer i fenomenalno izvlači boju, ali našla sam nešto vrlo, vrlo slično u Beogradu i jako sam zadovoljna. U pitanju je Katarina Maravić, dakle ja sam je pronašla na Instagramu i ja sam je kontaktirala, nije ona mene. Dugo se nisam farbala, dakle nisam se farbala od avgusta prošle godine do maja. Dakle, jer nisam prosto, ovde ne postoji frizer, mislim postoji, ali nisu dobri. U Beogradu nisam našla nikoga ko bi mi se svideo da me ofarba, nije mi ništa to delovalo tako kako sam ja zamislila. I Katarina mi je iskočila na Exploru, ušla sam i oduševila se, momentalno sam mi pisala, rekla je kad dolazim da li može da me ubaci. I stvarno sam bila jako, jako zadovoljna sa bojem prvi, a posle toga i drugi put. Dakle, farbala sam se prvi put u maju kod nje, drugi put krajem avgusta. I dakle, ovo je i dalje njena boja. Stvarno, devojka, pogotovo za plavuše, izvlači fenomenalno. Ako tražite novog frizera i ako želite ovako neku boju, ja vam toplo preporučujem Katarinu. Dakle, koristi Olaplex, koristi Blanche, ali jednostavno meni kosa da kucnem u drvo se apsolutno ništa nije oštetila od njenog farbanja. Druga stvar jeste nadogradnja kose. Ja sam takođe nadogradnju radila kod Karašel u Americi i oduševila sam se bila tom tehnikom koju je ona meni uradila, koja je ista ova tehnika, dakle u pitanju su mikroringovi, ali jako, jako, dakle evo ovo je pramen, dakle taj ring je jako mali, postoji i manji od ovoga, zove se Nano i takođe je meni iskočio taj salon, u pitanju je Hair Care Extensions. Iskreno, devojka radi fenomenalno. Radi i keratin, ali radi i ovo što ja stavljam. Oni sami tamo farbaju kosu, sa vašom je stope. Dakle, moj je, kao što vidite, balajaž ombre i to su oni napravili.
iskreno fenomenalno. Dakle, bukvalno mi nije ispalo 10 pramenova sve ukupno od kad sam je prvi put stavila, 3 puta sam već radila kod nje. Moja kosa ispod raste, dakle nije oštećena. Stavit ću vam ovdje sliku da vidite kad sam prvi put otišla kod nje i sada prošli put, dakle da vidite prosto koliko mi se oporavila kosa, koliko je gušća. Dakle, ove ekstenzije ne uništavaju kosu, čak šta više meni dosta pomažu, jer ja uvijam uglavnom ekstenzije, dakle ja moju kosu prelomim, kao što ste vidjeli, bukvalno 1,5 put, a uglavnom uvijem donji deo kose, takođe donji deo, dakle krajeve ne uvijam, ali ja sam iskreno jako zadovoljna i svima vam preporučujem da odete tamo ako želite ekstenzije. Ja vam preporučujem mikroringove, vi ako slučajno volite keratin, dakle ja nisam fan keratina jer smatram da keratin ipak uništi kosu više nego ovo, ali ja sam stvarno oduševljena i beskrajno sam zahvalna devojkama što se toliko brinu o mojoj kosi i što su uspele da mi izvuku ovo što sam jednostavno želela već jako dugo. To je to za ovaj video. Ja se nadam da sam vam pomogla, nadam se da kad god me pitate šta da radite i kako da je oporavite, moj savjet je da pakujete. Ako možete da je ne uvijate i da je hemijski i da je ne tretirate sa toplotom, to bi vam pomoglo jako mnogo. Ali u slučaju da ste kao ja i da ne možete da se suzdržite od figara, eto, mala caka je da ne uvijate krajeve i da kupite jako dobar figaro koji ne morate da prosto držite dugo. Takođe, ako koristite peglu, gledajte da kupite neku kvalitetnu peglu gde ne morate da prelazite milion puta, već da pređete jednom i da to bude sasvim dovoljno. Ja ću ostaviti linkove za sve ove proizvode ispod. Ako imate još neko pitanje, obavezno mi ga postavite u komentarima. I to bi bilo to od mene za ovaj video. Nadam se da vam se dopao. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!